Neka mi se javi on kad se probudi. I ja tebe. Osjećam to što osjećam. Ni da mislim to što mislim. Sve je to. Sve je zbrkano. Sada pokušavam da uradim nešto ispravno. Ako bilo što je ispravno, još može da se uradi. Si ljud sad, Nemanja, pa nije loše peto mesto, što fali? Drugo. Drugo je bilo. A koliko je bilo, trojica? Nemoj. Sad. Bravo, bravo, super si. Super. Aha. I šta kaže ona? Pa da. Nemanja, mi ništa. Znala sam. Šta je bilo sa onim bundicom? Nemanja! Ajde, polako, polako. Ali morate da se svađate, ne možete lepo da sigrate. Ja se ne sađam, tata. Jo, reci, ona me gađa. Dobro, ajde se upoznate. Ovako, ovo je Nemanja. Kako se ti zoveš? Ajde, reci kako se zoveš. Ona je Isidora, ali izgleda da sad baš i nije raspoložena. Se smrzla. Ruke su ti ledene, daj vamo. Evo moru, kaže će niču popustila. Ako da ugreje ruke, nek mi ih vrati. Pa hvala. Isidoru je tata malo razmazio. Znaš kakvi su očevi sa čerkama. A nismo vas viđali ranije ovde u parku? Ne, ne. Skoro smo se doselili. Pa, vidimo se. Isidora! Idemo. Ej, rukavic! Isidora! Izvini. Ha, ha, ha.
Jao, prečas, Mladene, kasno. Ne. Žuri sad, te. Ma budalo, nis. Ma, pusti me. Ne, stvarno, žuri. E, ti vodiš danas Nemanju. Nemoj Nemanju da zboriš da daš doručak. I šta sam još tela? Ništa. Čemu se vas? Pa gdje ćeš ti? Kako gde? Tek tako. Ciao. Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say. Now, get over to the table and pick up those weapons. You must be faster than that, comrade. You must get a real weapon if you wish to kill fascists. Šta sam rekao, Jozo? Jesu noći trta, a? Nisam mogla da spavam. Ajde, oblači se da ne zakasnim opet u školu, molim te. Ajde. Tata? Molim. Ja mogu danas da ne idem u školu. Zašto? Nije mi dobro. Umoran sam. Ne, nema meni te fazone, Nemanja. Ajde. Ajde, diš se. Dobijem mobil. Šta će tebi mobil? Pa svi u mom razredu ga imaju. Pa šta? Šta će vama uopšte mobil? Pa zbog poruka. I svi se dopisuju, samo ti se ne dopisuju? Pa nije. Pa još neki. Daj dva dinara, bar. Daj bar cigar. Tata, kad ćemo na more? Jednog toplog dana, sine. Uzim duš šume. Meni sok. Uhvatite tavu, s njome počne igrati rok. Ako njih se brzo osa, tako piše drugi, družina je šutka sva. Smeli dobri oni, zove greši do opodva. Tresla se zemlja celi dan. Ne znam s kim igrako. Dođe tigar, zvani kan. Čudna šuma je to. Dobit ćeš mobilni za rođendan, je u redu? Utak na jesu. A dobro, šta da radim? Ajde, budi dobro. Kako je udarnici? Ubijate se od vas. Nema bolje grada od nerada, šefe. Šta je, Marko, kaži? Nije dobro, šefe. Što? Noćas je nestalo dve tone gvožđa. Kako bre nestalo dve tone? Pa gdje je čuvar bio? A kaže da ništa nije čuo. Kako da čuje kad je stalno pijen? Ili je plaćen da ne čuje? Je li ima nešto oko tendera, oko privatizacije? Hoće neko da nas kupi? Ne znam, Marko. Ja bih volio da znam, a evo ne znam. Halo. Ja sam. Šta je bilo, šefe? Tell me, what is your hobby? Pa... Maybe you like to chill out. To, yes, chill out. Izvinite, molim vas. Marija, hoćete na trenutak? Naravno, samo trenutak. Gde? Samo hoću da ga vidim. Smiri se, molim. Reci mi gde je. Lekari su sa njim, vozilo mu je na fizičkom, ali bit će u redu. Molim vas, recite nam što se dešava.
kad je bio manji, Nemanja je jako volao da me plaši. Zaljubio se na ljuljašci onako stvarno jako i visoko, dok meni ne postane frka. Juče je bilo jako opasno. Tu su sekundi u pitanju. Srčani mišić, tu je problem. Koji auto imate? Molim? Koja kola vozite? Renault 4, zašto? Renault 4, mali dir. Tako su ga reklamirali pre 30 godina. Opasnost je za sad prošla, ali samo do sledećeg napada. To može da bude za mesec dana, za godinu, za nedelju dana. Nema pravila. A šta mi sad da treba da radimo? Jedina operacija, i to boga mi što pre. Neko od nas, nažalost. Institut u Berlinu, tamo to rade. Doktor Weininger. I samo da vam kažem da naše osiguranje to ne pokriva. Sami snosite troškove. Koliko to košta, doktor? 26.000 evra. Znam, ali snađite se nekako. Šta da vam kažem, samo brzo. Ako ništa drugo, dajte oglas u novinama. Nekima je uspelo. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. A znaš da ćemo da pomognemo koliko možemo. Mislim, nije nešto. Pusti, pa i mladen će da se snađe. Snađe. Da ti on liči na nekoga kume da se... Da ti ja ličim na nekoga kume da se snađe. Nas roditelji nisu naučili da se snalazi. Evo, prodat ću ja ovo golf. A prodat ću ga, šta? Stari, ali očuvan i mogu da dobijem 3-3.500 za njega. E, hoćete tortu? Nećemo. To je besmisleno, mama. Skupimo sve na gomilu što imamo, ne vredi više od 5 soli. Pomoći će neko. Žao mi, ali ne možemo da vam pomognemo, gospodine Pavloviću. Firma u kojoj vi radite ne može da bude garant da biste vi zaista mogli da vratite kredit. Vi iznajmljujete stan, mislim, podstanar ste, nemate nikakvih nekretnina. Evo, po ovim tabelama ovde koje ja imam i po vašim ličnim primanjima, vi ne biste mogli da dobijete ni potrošački kredit od 5.000 eura. A šta je tu smešno? Izvinite, ali ako me neko vidi da se ne osmehujem dok razgovaram sa klijentima, mogu bi da dobijem otkaz. Znate, ovo je ipak strana banka, to su pravila poslovanja. Jebi ga, brate. Gde si bila? Ja sam dala oglas. Pa nismo se tako dogovorili. Nismo se tako dogovorili, ali mi to moramo da pokušamo. To nam je šansa. Što me gledaš tako? Kako? O čemu je problem? Tvom ponosu, jel? Jel to tebi možda ispod časti da uradiš? Aj. Pogledaj novine. Pogledaj novine. Pomozite Dejanu, pomozite Sanji, pomozite... Pa ko da ti da tolike Mladene, pare? Mladene, mene nije sramota. Idem po Nemanju. Ne, ja idem po Nemanju.
izvini što kasnim. A iscurila mi je baterija. Šta je, što si se prepala? Hvala ti što si sačekao sa njom. Ma ništa. Daj ruku. Vidimo se. Ćao. Kaže ćao. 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 Kretenka. Što kretenka? Idu u drugo tri, a mu su svi kreteni. Ovo je Marko. Evo ja, malo da se ogrejem. Vidim i vas muka zadesila. Pa eto, ako bude ova privatizacija ili ima nešto od toga, oko tendera. E, Marko, izgleda će da bude nešto. Javila se neka belgijska firma i počeli su pregovore. Pa to će svima sve da nam reši. Pa samo da nas kupe, da otkupe naše akcije i Bog da nas vidi. To je valjda jedini razlog što još sedimo ovdje. Pa samo da nas kupe. Biće nešto. Osušile se. Hoćete do bifeja da sperete muku, što ono kaže? Ne, neću ja, hvala ti. Alise, isključi telefon. Evo sad ću. Alise, ustani. Da odgovaraš. Ne mogu sad. A zašto? Pa zato što ne znam. Ali vi bi mogli da mi pomognete. Da mi održite neki čas, privatno. Ja ne mogu da te držim čas, jer ja sam ti nastavnik, ali mogu da ti preporučim neku moju koleginicu. Ne, ja hoću vi da mi držite časove. Moj tata će dobro da vam plati. A vama bi pare sada dobro došle. Koliko ja znam. Izlazi napolje. Molim? Izlazi napolje. Ima nešto novo? Ma nema ništa. Gledao sam račun, nema ništa. Što si prava sudova? Ti pomogne. Pa ne trebaš ti meni tako da pomožeš. Izvini me. Izvini. Pukla sam u školu. Halo? Tata, tebe neko traži. Da. Vi ste Mladen Pavlović? Ja sam. Javljam se povodom oglasa. Da, izvolite. Mislim da bih mogao nešto da učinim za vas, ali ne bih o tome preko telefona. Možemo li se vidjeti sutra, recimo? Možemo, možemo. Dobro. Može u dva. U Moskvi. O, da, može. Doviđenja. Doviđenja. Što je bilo? Neki čovjek se javio povodom oglasa. I? Što kaže? Pa kaže da se nađemo sutra. Valjda će nešto da bude. Dobar dan. Šta ćete da popijete? Može viski? Može. Jedan viski za gospodina. Pročitao sam vaš odnos.
sprema se na ovom pogledu. Šta da vam kažem? Ja bih vam bio beskrajno zahvalan. Svaka pomoć nam je dobrodošla. Ja bih vam dao celu sumu. Na računom 30.000 evra, 26.000 za operaciju, potrebne su vam karte i ostalo. 30.000 prilike. Vi to ozbiljno govorite? Najozbiljnije. Mi se vaš sin javio na telefonski poziv, zar ne? Da. Zvuči kao lepo vaspitano dete. Ja eto, nemam dece za sada. Vi biste time spasli život moga sina. Ja bih vam naravno vratio novac za neko vreme dok sakupim sa kamatom ako treba. Ja nema potrebe da vraćate novac, ali vi biste mogli da uradite nešto za nas. Za vas? Vidite, stvar je delikatna i ja vas molim da ostane među nama bez obzira da li ćete pristati. Da, naravno. Hvala. Postoji jedan čovjek koji nam smeta, nama koji volimo ovu zemlju, koji gradimo, koji stvaramo. Uvijek se ispreči nekako. I vi ste graditelj, pa ćete me razumeti, da ne. Da ne dužim, taj čovjek treba da nestane. Kako je imao veze s tim? A vi biste mogli da obavite taj posao za nas. Vi ste ozbiljan čovjek, raspitali smo se. Vredan, radan, pošten, a to danas tako redko. Zato smo vas izabrali. Se vi to šalite sa mnom? Ne, mlade, najmanje. Potreba nam je neko koga niko neće posumnjati, ko nema veze sa nama i to je sve što treba da znate. Ne očekujem vaš odgovor. Razmislite. Život vašeg sina, da život čovjeka bez kojeg će ovaj svet biti boji, čovjeka za kojim niko neće žaliti. Jedno mudar se dve boje. Mlada mora deo odjedna. Razmislite, a ja ću vam se javiti za dva dana. Pojedeš nešto? To je danas nacrto. Želao sam da mi se čovjek iz Moskve nikad više ne javi. A u isto vreme osjećao sam grižu savjesti što to želi. Gdje si, mlađe od čoveča? No, evo, nigdje. Viđaš nekog s faksa? Gdje da ih vidim? Htio sam da te pitam nešto. Pitaj. Imaš ti nešto para da mi pozajmiš? Ja stvarno nikad ne pozajmiram, ali nemam drugo rešenje. Klinac mi nešto bolestan. Gdje me sad nađe, jebo? U procepu sam, nemam, bre. Nemam, majke, znaš mene, da imam, nema problema, ali nemam. A šta, još radiš u državnoj firmi? Da. Ko jesi ti budala, čoveče? Pogledaj mene. Ljustim ove džibere, gradove, kuće, cveće. Ne jebu arhitekte, razumeš? Vole građevinci. Ali znaš neko ko bi mogao da mi pozove pare? Koliko? 26.000 evra. Sti bile normale? Pa ko će ti dati tu lovu? Po giljama će te provale da ne možeš da vratiš. Alom! Radiš, bre, to majmune jedan, bre, idiote jedan. Pa gazda će glavu ti otkine, bre. Pa ti ćeš to da platiš, bre, gledaj me ovamo. Pa tebi pričam, bre, majmune.
Silvio. Slušaj, aj srati u New Woodu. To je neki klub, ja sam ga otvorio, ono, tamo sam svaki večer. Popijemo piće, okej? Okay? Kako ti familija? Dobro. Dobro. Hvala ti, aj vidimo. 873 minus 652, pa onda staviš u zahtjev. Kad si napisao? Neći. Halo. Da. Mome. Da. Kako si? Daćeš mi ga kad završiš. Pa nisam. U stvari jesam. Ne mogu. Mislim da treba da prihvatite. Sve što vam je potrebno, ostavit ću vam ispod Brankovog mosta sa beogradske strane, u električnom ormariću, u jednoj kesi. Pokupajte to sutra u 7 ujutru. S mobilnog je zvao. Je li sve u redu? Šta? Stvar koja me jako muči. Možda će ti zvučati suludo ili ne znam, možda i glupo. Ali stalno razmišljam o tome i muči me. Molim te, mada me zvini, ali stvarno ne mogu da slušam sad što tebe muči. Prestani da osluškuješ sebe. Moramo nešto da uradimo za Nemanju. Znao sam da ćete me poslušati. Pištolj je napunjen i bolje da ga ispraznite dok ne dođe vreme. Ostalo uputstvo i avans naći ćete sutra u svom poštanskom sandučetu. Ukoliko vam nešto ne bude jasno, ostavite mi poruku na adresu Miloš Ilić, poštanski pretinac 418-11000 Beograd. Ovaj papir odmah uništite. 22 Povaka 04. Da, ja samo hoću da vidim da li ima nekih promjena na računu. Da. Nemanja, nemoj da trčiš. Ništa. Pa ne trčim. Dobro, prijedno. Mladene? Moram do WC-a.
Mladene, otvori, potekla sam se. Mladene. Evo! Šta si radila, da? Pusti me sama ću. Više neću dijete u školu. Zašto? Bog oglas. Kako oglas? Znaš ti dobro. Znaju svi u školi. To vam je akontacija. Ostatak ćete dobiti po obavljenom poslu. Klijent je vlasnik firme Mapex Trade. Odlazi od kuće ujutru oko 9, vraća se uveče iza 8. Posao obavite što hitnije. Šefe, mi smo u štrajku. Dajte mi jednu lozu, molim vas. Marko rekao štrajk. Daj bre, bit će za šefe. Dobro. Ovi belgijanci misle da smo mi budale. Ponudili neki jad i bedu za akcije. Pa to je smešno. A mi smo bili najbolja firma u građevini. Nema prodaje bez nas. Ne smiju da prodaju bez nas. Valjda. Rođenom detetu ne mogu da pomogu.
Nemoj tako da govoriš. Šta sam pa ja učinila? Kao da imamo neki izbor. Daj ključe od kola. Jaki su. Zovite doktora Lukića. Zovite ga. Za sad je sve u redu. Za sad. Ali najsigurnije je da ostane kod nas. Napadi postaju sve učestali. Operacija što pre. Hvala vam što ste došli. A koje boje vaš Renault 4? Crni. Moje beli. A možemo li da vidimo dete na trenutak? Samo na trenutak. Šta ćemo da radimo, Mladene? Rešit ću.
donosim lekove. Nemanja? Sesto! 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 Doktore, puls pada. Ovako vika, adrenalina 1:10, brzo. Kiseonik. Molim vas. Jukoviću! Ko si bre ti? Nemo da ti jebe mater, jesu čuo? Nemo da ti jebe mater!
Šta radiš ti tu? Došao sam da se istuširam, pa da dođem da ti pomogu. Se istuširaš? Da, isprljao sam se. Mogao je da umre. Ko? Šta se desilo? A šta je sa tobom? Šta se desilo s Nemanjom? Imao je napad dok si ti ne znam šta radio. Isprljao se. Ne razumeš. Bežiš, sklanjaš se samo da ne gledaš. Šta? Je li te tako lakše? Reci nešto, čoveče, ne mogu više sama. Skloni se od mene, molim te. Molim te. Nisam bio više isti čovjek. A nisam mogao nikom da kažem. Morao sam da budem ja. Koliko god mogu. A kad napraviš crteža da ispunimo ceo ovaj zid, idemo odavde. I to avionu. Obećavaš? Obećavam. I ispunit ću. Kao što sam i ovo ispunio. Mobilni. Sa kamerom. Dakle ti pare? Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Teško je oprostiti se od brata. Teško je. Svi vi znate da je Petar bio dobar čovjek. Kako je samo voleo Jelenu i Isidoru. Ali mnogi su mu zavideli. Unesrećili su ovu porodicu. Udarili su na ono najsvetije. Ali takvi ne mogu daleko. Brate moj, kunem ti se. Prevrnuću ovu zemlju. Krvlju ti se mojom zaklinjem. Do 40 dana. Osvetit ćemo te. Neka mu je večna slava. Bog dušu da mu prosti. Amen. Pričam. Imam čas engleska. Aj, čujemo se kasnije. Ćao. Sigurno se pitate zašto je taj ram prazan. Ne. U stvari, da. Znate, moj tata je kolekcionar. A taj ram tata kupio u Parizu, prošloga leta. Dao je za njega 30.000 eura. I sada tata traži sliku koja će da bude dostojna tog rama. Korisnik trenutno nije dostupan. Molim vas, poslušajte.
Šta je bilo? Ha? Ja sam pristala da dajem te časove, jer sam pomislila da taj čovjek može da nam pomogne, da nam pozajmi. Bilo šta nema smisla. Ja ne znam šta mi radimo. Mi treba da umremo, to se očekuje od nas. Marija. Ti ne znaš kako izgleda taj stan. Tamo svaka stvar vredi koliko i Nemanjin život. Videla sam jedan ram. Marija, molim. Kad bi samo imali taj ram, sve bi bilo rešeno. Ne, ti ništa nisi razumela. Oni treba da žive, ne mi. Mi treba da crknemo, da izumremo. Ti ne razumeš. Ti ništa ne razumeš. Mladene, šta je sa tobom? Neko zove, dolazim za pola sata, neko obavezno da zove ponovo. Izvinite. Poslao sam pismo na poštanski fah 418. Pa sam hteo da vidim da li je podignuto. Žao mi je, ne dajemo takve informacije. Pa dobro, ali molim vas. Čovjek je preko oglasa tražio pomoć za dete, za operaciju. Pa sam hteo da proverim samo da li je podigao. Eto, zato je hitno. Mislim, radi se o detetu, razumete? Ne postoji 418. Nije dodeljen korisniku. Čovjek me iskoristio i nestao. Nisam mogao da ga pronađem. Jedino što sam znao je da je poznavao Petra. Ali budi sa mamom, sad ću ja dođem, idem po kafu. Isidora. Tu je u hodniku. Popila sam malo više bensendina. Htela sam samo da mi bude malo lakše. A ovi ovde misle da sam htela da se ubijem. Ali nisam. I ti mi ne veruješ. Verujem. Mog muža su ubili, verovatno si već čuo. Pune novine koje kakvih članaka. Moram to da sklanjem pred detetom. Samo nemoj da mi izjavljuješ saučešće. Ne mogu to da podnesem. Dosta mi je toga. Svih tih lažnih prijatelja, pune novine čitulja, a neko od njih ga je ubio. Ubeđena sam u to.
za mene je toliko važno da mogu da razgovaram sa nekim ko nije iz te priče. Izvini. Znam da gnjavim. Ne. Slušam te. Znaš, svi oni znaju samo jednog čoveka, samo jedno njegovo lice. Možda ono i nije bilo najbolje, ja ne znam, neću da znam. Ali ja sam znala mog Petra. Moju ljubav. On je prema nama bio divan. Izvini. Izvini. Ako je tebi malo bolje, ja bi morao da krenem. Nemanja mi je u bolnici. O Bože, pa šta mu je? Pa srce. Mora na operaciju u Nemačku. Hvala ti. Iako ja ikako mogu nešto da učinim za tebe. Moram da krenem. Stvarno. Moram. Ti zajebaš. Dobro, bre, uzmeš opere škola, imaš pare, imaš ti pare, a? Da se nakra tata malo podao sinu. Materijalna šteta, tuča, krivična prijava. I šta mi da radimo s mamom? Je li, Mladene? Ubio sam čoveka. Molim? Kažem, ubio sam čoveka. Zove se Petar Ivković. Gdje je tata? Radi. Ljubio ni juče. Slušam vas. Ja sam ubio Petra Ivkovića. Zato što to jedan čovjek traži od mene i obećao mi je pare. A meni je potreban bio novac za operaciju, pošto mi je sin bolestan. Ubio, a taj čovjek je onda nestao i nije mi ni pare dao. A taj
Petar Ivković. On ima ženu i dete, čovjek. I... Vladane Pavlović, slušajte vi sad mene. Ubistvo Ivkovića je ozbiljan slučaj. Nemamo vremena, niti želimo da nam istragu ometa bilo kakva besmislena priča. Izvedi ga. Jer ima još nešto. Marija, pusti me, ne mogu sad. Šta si to radio, Mladene? Ne znam. Ne znaš? Ne. Šta si bio pijen? Valjda. Šta kriješ od mene? Govoriš doktoru, ćeš uskoro doneti novac, nestaneš na ceo dan, noć. Dođeš kući zubijan, pijan, ponašaš se kao neki slabić. Prestani, Marija, molim. Neću da prestanem. Kako možeš sad da nas ostaviš, Marija? Prestani, rekao sam ti, ne znaš. Neću da prestanem. Ti ne znaš. Ne znaš ništa da pomogneš, ne znaš ništa da uradiš. Samo znaš da lažeš. Lažeš doktora, mene, lažeš svoje dete, nisi ni za šta. Šta to znaš? Nemoj mene da crtaš, molim te. Ne, nešto vi. Da. Nije trebalo to da uradiš. Mladine. To je glupo. Ako budeš još pričao, umrećeš i ti i tvoj sin, je ti jasno? Sve, što je sukobo? Ne gledaš? Šta trčiš, budala? Nisi mi se javio. A znaš da mi trebaju pare, hitno? Mogao bih sada te ubijem, ali neću. To bi tebi bilo lako. Ako ne budeš dobar... Pustit ću dete da ti umre, a ti da gledaš. Jasno. Jasno. Care, da operem, ima da si... Daj, šta hoćeš? Prestani da se glupiraš. Saperi se. Sačekajte, ljudi. Ko ti rekao da pere? Priši, bre! Zovem tu ponedelja, ja ti kažem... Mesto i vreme ide da dođeš po novce. Razumem, mladene? Jesam. Razumeo sam. O, imaš cigar, daj neku cigar. Eme, mati, oj, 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 oj. Pusti me u pičku materinu. Pusti u pičku materinu. Pusti me. Boli pisa ti materina. Pusti. Zašto stižeš me u pijer? Šta radiš to, magarče, jedan, bre? Šta radiš to, bre? Pa ću ti mate cigar. Šta je, bre, ta svira? Sad ću dođem. Thank you.
Što radiš to, Marija? Odlazim. Biću kod mome i Danijele. Nisam htjela da ode, Mladene. Ali izgleda da moram. Molim te, reci mi šta se desilo sa tobom. Ne znam kako da izađem odavde. Potreban si mi, Mladene. Potreban si Nemanji. Biće sve u redu. Još samo malo, biće sve u redu. Zvala je neka žena, Jelena. Kaže da te zna iz parka. Insistirala da priča sa tobom. Šta si joj rekla? Ništa. Da ne znam gde si, ništa radiš. Stani. Stani! Molim te, pusti me. Molim te, samo me pusti. Nemoj da ideš, Marija. A zašto da ne ide? Nemoj, molim te. A zašto ne? Uđi, momo. E, ćao, ljudi. Ma ne ideš, ne ideš ti nigde, nigde! Češ možda da me udariš? Marija, kad te molim, kad te molim, nemoj da ideš. Ajde, mola. Gde si? Jesi dobro? Jesam. Izvini što ja ovako, jel mogu da uđem? Ne brini, neću da se onesvestim. Daj, izvoli. Adresu i telefon sam dobila u školi. Raspitivala sam se. Znam sve. I hoću da pomognem. Znam kako je kad izgubiš ono koga voliš. Meni taj novac ne predstavlja mnogo, a tebi rešava sve. Ne. Nemoj, molim te. Zašto? Želim da pomognem. Ne. Samo idi, molim te. Samo idi.
Nemanja? Otkud ti, sine? Šta je ovde bilo? Ma ništa, kako si došao? Peške, a gde je mama? Otišla je do mome i Danijela nešto. Ajmo u tvoju sobu. Svađali ste se? Malo. Ja sam se sve krivo. To je zbog mene. Nisi ti ništa krivo. Ja sam krivo. Ali moramo večeras da se vratimo u bolnicu. Neću. Nemanja, nemoj se svađamo, molim te. Pusti me da ostanem s tobom. Samo večeras. Ali mama neće noćas da se vrati. Mnogo je ljuta. Mnogo. Ja ću sutra da je odljutim. Ali ako me pustiš da ostanem večeras. I evo, ovo što sad radim, jeste da pokušavam da učinim bar nešto kako valja. Na kraju. Je tu? Tu je. Nemanja, si dobro? Jes. Ajde, moram da idemo u bolnicu. Ajde. Evo ti patiko, buci patike. Buci patike, idemo. Da zovem taksi. Mama nas čeka dole. I nemoj, molim te da ideš sa nama. Ako možeš toliko da mi učiniš. Dođi kasnije. Ćao. Ajde. Ulazi unutra. Šta hoćeš ti? Sam ti rekao da ću se javiti. Ulazi unutra, bre. Baš si poranio. Ajde. Pusti se, sedi. A to je onaj pištolj što sam ti ja dao. Da. Izvini, meni se pije kafa. Hoćeš ti kako piješ? Nemam vremena. Dobro, dobro. Kako ti je sin? Čeka na novac za operaciju. Da ne brini, bit će sve kao što smo se dogovorili. Došlo je do nekog zastoja manjeg, ali ja mislio sam da te nazovem za neki dan. Znam. Evo, ja sam došao da se ne mučiš. Da. Vidiš, kakav si ti čovek. Ti meni ne veruješ. A ja sam imao poverenje u tebe. Smiri se, čoveče, smiri se. Tebe izgleda ovo ubistvo baš onako razvalilo, a? 30.000, kažeš, a? 27. Tri si mi dao. Morat ćeš da sačekaš da se otvori banj. Imaš ti štek neki? Za ovakve situacije, a? Da. 30.000. Može tvom detetu život da spase. A nekom to ništa. Neki krš od auta vredi više.
Ne vredi svaki život isto, to su Amerikanci zvanično potvrdili. Znaš? Posle 12. septembra porodice poginulih u Njujorku su dobile od američke države odštetu, ali nisu računali svaki život isto, nego prema zaradi, razumeš? Naprimjer, Meksikanka čistačica, koja jebe, $1,000. Činovnik, 100,000. Biznismen, normalno, 1,000,000. Ajde bre! A bio je gad, ovaj Ivković. To je kući da mi uzme. Nisam jedini koga si zadužio, ali jedini plaćam. Govorio si mi kad smo razgovarali. Samo radi utiska, zvuči. Misle ljudi organizacija, ali ne, ja radim sam. Pa i ovo, niko ne zna osim tebi i mene. Jedino što nisam nikad mogao, to je dubio čovjeka. Ne znam kako to neko može. Nije. Ali dođe takav trenutak. Šta je ovo? Gde su pare? To je sve što je on, 2000. Gde su pare, bre? Ti se ubije! Šta ti misliš, samo si ti u problemu? Odakle meni 30.000 eura, e? Pa nema zašta pas da me ujede. Evo, evo, hoćeš lažni, rodi. Dužan sam pola miliona. Želim u životu samo da vratim dug. Ubiću te. Ubiću te. Pritisni taj umarač. Bolje me ti umi nego da me oni sveske na komadu. Ubiš me. Molim. Halo, Mladene, gde si? Mladene, neko je uplatio na račun sve pare. Ne zna se ko je samo je uplatio. Halo, čuješ li me? Mladene? Halo, Mladene? U sredu. Doktor je tamo sve zakazao. A ti? Ja moram da ostanem, da vratim dug. Kakav dug? Duguješ tamo nekom koji je uplatio novac? Da. A je li on neki opasan tip, kriminalac?
Ne. Dobro, Mladine, zašto mi ne kažeš kakav dug? Zašto mi ne kažeš sve? Sad više onako nema nikakve veze. Ko je bila ona žena? To je žena... čijeg sam muža ubio za 30.000 evra. Jer sam bio unajmljen. Posle taj čovjek koji je trebao da mi da pare, nestao. Ja sam ga tražio, našao sam ga. Ali on nije imao taj novac koji mi je obećao. Onda si mi ti javila da je ta žena, Jelena se zove, je uplatila novac za Nemanjinu operaciju. Ja nju znam iz parka. Njena ćerka ide sa Nemanjom u školu. Eto to je. Da te ne poznajem. Znači, ti duguješ sad tvoj ženi? Dugujem. Dugujem, a ne znam kako to vratim. Znaš, sam bio mali. Želao sam. Zamišljao sam da je život kao film i da možeš da ga vratiš i da ga zaustaviš kad hoćeš. I onda da kreneš odande gdje si stao. Dakle, da želiš. Ja budem sa Nemanjom, a ti idi, odmori se. Ja ne mogu da spavam.
Znam da ti je čudno što me vidiš. Ali ako mogu da uđem, molim te. Danas je bila operacija. Marija mi je javila da je sve dobro prošlo. Ja sam došao kod tebe da ti ispričam sve. Pištolj kojim sam ubio Petra. Idi. Samo idi. Molim te. Mislila sam, ako sam ikad srela nekog ko je dobar čovjek, onda si to ti. Baš ti.